Kod juče, mogu reći, sunčanijeg, juče nas je probudilo neko oblačno vreme, danas ništa, već budi sunce, iako je malo vetrovito tokom današnjeg dana, neće biti nekih većih padavina, bit će samo pljuskovo toku popodnevnih časova, bit će suvo i bit će toplo, 23 stepena je neka najveća temperatura, tako da je lep dan pred Nišlijevom. Kada govorimo o gužvi, ništa manje, ništa više nego svakog radnog dana, tako da u ovim jutarnjim časovima upravo oko 8 časova su one najveći, tako da će one u nekim najvećim glavnim ulicama biti na snazi, tako da naoružite se strpljenjem ukoliko sada krećete negde. Za sve ljude koji žive u delovima ulice Patrisa Lumumbe, Jelene Četković, 27. marta, Radoja Dakića, Đerdapske, Naserova i Vizantijskog bulevara, jedno obaveštenje da će se raditi na električnoj mreži, tako da od 8.30 do 10.30 neće biti struje. Što se tiče noći za nama, ona baš i nije protekla mirno. Juče smo izveštavali o jednom pešaku koga je kod Lutkarskog pozorišta na bulevaru doktora Zorana Đinđića oborio motocikl. On je zadobio teške povrede glave, prelom glave tačnije, kao i krvarenje u mozgu. Njegovo stanje je bilo nestabilno, međutim to je rezultiralo tragično i pacijent je juče u Univerzitetskom kliničkom centru preminuo. Takođe, u Doljevcu uhapšen je muškarac star 44 godine koji je na ulici pretio jednoj prolaznici da će sa, kako smo mi saznali, sa bombom u ruci, da će da je baci i da će da se raznese. On se sada nalazi na zadržavanju od 48 sati, a juče je oko 21.45 gradski autobus pogodila jedna kamenica i time se razbilo staklo. Čime je to prethodilo i ko je to bio, policija još uvek traga za njim. Međutim, desila se još jedna nemila situacija sinoć o kojoj nemamo mnogo informacije, jeste da je došlo do tuče u Obrenovićevoj ulici, tačnije u kineskom restoranu, između vlasnika restorana i njegove žene. Kako smo mi nezvanično saznali od posetioca te noći, muž je ženi razbio glavu u samom restoranu, bilo je jako krvavih scena i mnogi od njih su samo istrčali iz restorana. O tome još uvek nemamo nikakvu informaciju i samo jedna informacija za kraj. Za sve dobrovoljne davaoce krvi u Obrenovićevoj ulici 39 u Crvenom krstu od 9 do 14 časova možete doći i dobrovoljno dati krv. Toliko za sada iz Niša, mi se čujemo nešto kasnije. Katarina.